Ja sam danas presrećen što imamo priliku da posle jednogodišnje pauze po 16. put naš grad bude domaćin jednom folklornom festivalu kakav je ovaj. Šta je folklor u stvari nego naša kultura u onom najtradicionalnijem obliku? Koliko smo se trudili da tu tradiciju održimo, ipak ta naša kultura trpi neke promene i zato je ona i tako lepa. Sa druge strane, narodne igre obeležavaju karakter jednog naroda ili jedne etničke grupe. Ono što je lepo, kao i naš jezik, kao naš pirotski jezik, tako i naša pirotska igra drugačija od užičke, makedonske ili neke druge. Međutim, te igre su se prenosile i sjedinjavale. I meni je zaista drago što danas na ovom festivalu ćete imati prilike da vidite njihovu različitost. Korona je, nažalost, uzela maha i u kulturnim dešavanjima, ali ja se nadam da će ta situacija i ti izazovi da budu polako iza nas i naša daleka prošlost. Želim, pre svega, gostima dobrodošlicu, učesnicima da se lepo provedu, a vama da uživate u njihovim igrama i da se sledeće godine vidimo u još većem broju što se tiče učesnika i još većem broju što se tiče vas korisnika. Proglašavam ovaj festival otvorenim i želim vam dobru zabavu.